Cela nacija sa nestrpljenjem čeka prvi nastup srpske reprezentacije na svetskom prvenstvu u Manili. Mi smo odlučili da proverimo košarkaško znanje naših sugrađana i podelimo vredne nagrade. Napolje je prijatnih 37 stepeni, ali idemo da vidimo da li je neko zainteresovan da razgovara sa nama. Ma ne, da nemam vremena za to, mislim da je priča. Bogdan Bogdanović, otišao je Luka Jović. Bogdan, Vanja Marinković, Avramović, Milutinov, Ristić, Davidovac, Dobrić i dva Jovića. Gudurić. Dres, jedan. Da vam pomognem, ono nije baš Luka Jović, to je fudbaler, ali slično. Znaš kad mi sad stao jezik? Pomoći vam ime, Nikola Jović. Jović otišao je... Bogdanović, Avramović, Dobrinijević, onda onaj Stefanović, jedan Stefanović, drugi. Pa znači šta, ja se bavim atletikom, to je brzim hodanjem, ali sticam okolnosti, pratim košarku svakako jer volim i cenim, družim se sa pojedinima kad idemo na more i tako dalje, koje uvažavam i poštujem, to je baš sport, jedan od jako napornih i kažu treba da da sve o sebe da bi ostao na nogama jer je to baš dobra kondicija treba. Da li znate nekog igrača koji je otišao u Manilu naš, na primer kapiten, kako se zove naš? Bogdan? Bobirog, Bobirog. Avramović iz Partizana, Milutinov, Davidovac. Da li pratite košarku? Ne, ne, ne. Ne. Pratio sam Teodosića, posle toga... Ništa! A koji Teodosić, onaj novi igrač Zvezde? Bogdan Bogdanović, Aleksa Avramović, Nikola Jović, Milutinov, Petrušev, tako je. Stefan Jović, to je to, evo. Pa to je to, možda dobiješ poklon, ima nagrada, naravno majica jedna. Ćao momci, sigurno gledate košarku. Molim. Znate da mi napravite bar nekog igrača i osvojite vrednu nagradu. Ako, jesu pa, jel ima pare? Majica. Dejan Bodiroga, Vlade Djevas, da Žarko Paspak. Dobar dan. Pratimo i radimo na terenima. Eto, odlično. Vi sigurno znate da mi nabrojite imena igrača koji su sad otišli u Manilu. U Manilu? Tako je. Ne mogu da se sjetim stvarno. Da li pratiš košarku? Ne? Izvini, nema. Nemam ti kad. Bogdanović. Jeste. Milutinov. Tako je. Dobrić, Davidovac. Davidovac. Stefan Jović. Tako je. Boris Simenić. Tako je. A još jedan Jović. Nikola i Stefan. Tako je. Svaka čast zajedničkim snagama. Hvala. Hvala vam puno. Sad ćemo imati, da li žene prate košarku? Ne. Ne? Ništa, hvala. Ne pratiš, hvala. Jeste, još nekog. Dobro, drugi neki su neki. Ne znam, znači, slaba se mi može. Hvala ti puno. Nešto drugo da ti kažem. Reci. Pogledaj, ljudi su živjeli za vremenu. A jesu. Igrali košar. A gde su bili prosi? Jović, Gudurić i... I Bogdanović. Bogdanović. Se izvolite jednu majicu. Evo. Evo za mog sina, pošto moj sin je sportski komentator u Valenciji. Evo za njega tamo. Tamo na Srbija majice da komentarite. Hvala. Prijetno. Bogdanović. Jeste. Kao kapiten. Dakle. Avramović. Aleks Avramović. Anđešić. Ne znam da li je. Iz Zvezde otišao D. Dobrić. Not too bad. Ja misliš, futbal? Ne, košarka. Nije na košarkaša. Ja sam nisak za košarku. Milutino. Dobro. Bogdanović. Jeste. On je kapiten. Otišao je Čačanin moj, Avramović. Tako je. Jović. Jeste. Zoli jednu majicu za tebe. Do sada gledaš svetsko prvenstvo. Ne, ja uvek gledam. U Srbija majicu. Hvala ti. Uživajte, čao, hvala vam. Не понимаешь, ты чего, не? Нет. Спасибо большое. Данович. Ясно. Кинов. Гудонич. Такое. Ешь неко. Двойца. Йо-йо-йо. Николай. Новович.
Bogdanović, Jović jedan i drugi. Jeste. Milutinov, Gudurić, Davidovac, koga sam izostavio, Boriša Simanić, jeste, Petrušev, recimo, otprilike, i ispalili su nas dva igrača, Jokić i Nedović, ne mogu da verujem, ali dobro, na veze, moći ćemo i bez njih, siguran sam da ćemo pobediti. A ti ćeš sigurno moći s ovom majicom, lakše da navijaš, hvala, majicom, hvala. Mozarta za tebe. Hvala.